Večerašnje fake news su najbolji dokaz da prepucavanje između aerodroma Konstantin Veliki u Nišu i grada Niša direktno ugrožavaju funkcionisanje aerodroma Niš, ugrožavaju građane, ugrožavaju bezbednost. I mislim da njihova nesposobnost pokazuje da su spremni čak i da dovedu u pitanje odvijanje uopšte avio saobraćaja. Ono što je mene iznenadilo to je da ni grad Niš ni poslovodstvo aerodroma nisu odreagovali na informaciju koja je izašla u javnost, a to je da radnici bezbednosti ne mogu ili neće da obavljaju svoj posao, što direktno ugrožava bezbednost, što direktno ugrožava putnike koji treba da polete sa ovog aerodroma, da slete na ovaj aerodrom, jednostavno predstavlja uznemiravanje javnosti. Ukoliko pak grad Niš smatra da može da upravlja aerodromom, ja stvarno mislim da im onda ni komisija vlade nije potrebna, nego da zaista mogu preraspodelom od postojećeg broja zaposlenih da reše i ovo pitanje.